Biberče. Bila žena nerotkinja, pa molila Boga da joj da da rodi, makar bilo dete kao biberovo zrno. Bog joj dade po želji, rodi muško dete kao biberovo zrno. Iz početka u radosti nije marila što je to lišno dete rodila, ali posle dođe joj na žao gledajući drugu decu koje su se s njezinim rodila, gde narastoše na ženitbu i udadbu, a njezino ostalo kao biberovo zrno. Onda okrene u plač i jauk svaki dan. Jedanput dođe ju san neko i kaže da ne plače više, bit će njen sin veliki kao jablan. Iza toga sna ostane vesela, ali ne zadugo, jer malo potom dođe joj sin i reče da mora ići kud mu je u snu rečeno. I tako on ode, a mati ostane plačući. Išavši on zadugo dođe u jedan carski dvor, pa uđe u bašču, kad tamo carska kći sedi pod jednim drvetom i plače. On joj nazove pomoz Bog i zapita je zašto plače, a ona mu odgovori da je to drvo pod kojim sedjaše rodilo 3 zlatne jabuke, da joj je otac zapovedio da čuva, ali dođe Ala ispod zemlje te za 3 jutra odnese sve 3 jabuke jednu po jednu. Te sad ne sme ocu da kaže, a otac sazvao sutra silne goste da im pokaže šta mu je Bog dao. On joj kaže da ućuti, on će joj sve 3 jabuke od Ale doneti, samo da mu da 2 svoje sluge da idu s njim. Potom on kupi jednu ovcu i zaklavši je, sva 4 čerega metne u torbu, a ostalo baci, pa ponesavši jedno uže, ode sa slugama iz grada na jezero. I onda digne jedan kamen, pa reče slugama, da ga na užetu spuste dole, pa kad zadrma uže, da ga vuku gore. Tako ga sluge spuste, kad tamo lepa bašča i kuća. Kad uđe u kuću, a to Ala sedi kod vatre i u velikom kazanu nešto vari. Ala kako ga ugleda skoči nanj, a on joj brže baci jedan čereg mesa. Dok se ona sagnu i uze meso, on ukrade jednu jabuku. Ala opet na njega nasrane, a on joj baci drugi čereg, pa uzme i drugu jabuku. Kad Ala onaj čereg proguta, ona opet na njega nasrane, a on joj baci treći, pa uzme i treću jabuku. Kad Ala četvrtom na njega nasrnu, on joj baci i četvrti čereg, pa bježi natrag. I tek da se uhvati za uže, a Ala ispadne na polje, a on brže odseče od svoje noge mesa, pa joj baci i zadrma za uže, te ga izvuku gore. Potom preda carskoj kćeri jabuke, pa ode. Malo vreme zatim prođe, a Ala počne svaki dan gore izlaziti, te je svaki dan jela po jednu devojku koju su joj morali iz grada slati redom. Tako dođe red i na carevu kćer, koja je bila isprošena. Otac i mati i sva gospoda isprate je do jezera. I onda, izgrlivši se s njom i izljubivši, otac i mati vrate se kukajući, a ona ostane sama da čeka Alu. Čekajući tako, stane se moliti Bogu, da joj pošalje biberče, koje joj je jabuke od Ale donelo, da je sad izbavi. U tom biberče dođe u grad, a grad sav u crno zavijen. Kad on zapita što je i oni mu kažu, on brže na jezero i nađe carevu kćer gde sedi i plače, pa je zapita hoće li poći za njega ako je od Ale izbavi. Ona reče, hoću, ali ti me ne možeš izbaviti. Jedan je samo koji bi mogao, ali toga nema. A koji je taj, zapita on. A ona odgovori, istina da je mali kao biberovo zrno, ali on bi mene izbavio. Biberče se nasmeja i reče joj da je biberče sad veliki momak i da je došao da je izbavi. Ona se začudi i kad vidi prsten što mu je dala, onda kad joj je doneo jabuke, osvedoči se da je on baš. Onda joj on kaže da ga malo pobište, iako zaspi da ga probudi kad se jezero zadrma. On legne njoj na krilo i ona ga počne biskati, te on zaspi. Kad ujedanput jezero se zanjiha, a ona počne plakati i suza kane njemu na obraz, a on se trgne, uzme mač i stane da čeka Alu. U tom, eto ti Ale sa 9 glava. On je dočeka i odseče joj jednu glavu, a Ala juriš na njega, a on joj odseče i drugu, i tako svih 9. Potom zaište od devojke maramu, pa povadi svih jezika 9 i veže u maramu.
a devojci kaže da nikom ne kazuje ko je izbavio. On će već doći kad bude vreme, pa onda ode. Kad devojka pođe kući, srete je njen mladoženja i kaže joj, ako neće kazati da ju je on izbavio, da će je ubiti, pa joj je sve jedno. Ona se razmisli i, opominjući se šta joj je biberče kazalo, da će doći kad bude vreme, obeća da će kazati da ju je on izbavio. Mladoženja se vratite, ponese za svedočanstvo svih 9 odsečenih glava. Kad ona dođe s njim, svome ocu i materi, nije se moglo znati koga već magrle i ljube, nju ili njega, i naume odmah da ih venčaju. Ali se ona načini bolesna. Kad prođe nekoliko dana, eto ti biberčeta i kaže da je on izbavio devojku. Sad car kome će da veruje? Devojka ne sme da kaže, onaj preti da će je ubiti, te car naredi da im sud sudi. Kad iziđu na sud, sud reče, ko ima svedočanstvo? Onoga je devojka. Kad onaj iznese glave, a ovaj jezike, opet sud ne zna kome će da veruje, jer onaj kaže da nije glave odmah posekao, nego potrčao s devojkom kocu. A kad ovaj iznese devojačku maramu, on kaže da je devojka maramu od straha izgubila. Onda car reče da ujutru idu oba u crkvu na molitvu, tamo će biti i devojka, pa ko pre dođe, njegova je. Biberče nije htelo ići dok ne zazvoni, a ona i se digne u ponoći, ali čim korači u crkvu, provali se pod njim zemlja i sav se iseče na noževe. Onda devojka upali sveću i sedne kod jame da čeka suđenoga. Kad udari zvono, eto ti biberčeta. Onda car vidi ko je pravi i venča svoju kćer za biberče. Potom biberče ode svojoj materi da vidi da je on veliki.